Prvenstveno mi je drago što sam deo ovako jednog velikog projekta, jer u ovu mesnu zajednicu zadnjih 20-30 godina nije stigao ovakav projekat i ovoliko velika investicija. Prvenstveno bih želeo da se zahvalim Ministarstvu privrede Republike Srbije, kao i lokalnoj samoupravi koje su zajedno učestvovali u ovom projektu. U ime svih građana želim da kažem samo jedno veliko hvala. I pored rešavanja ovih problema, mi još uvek imamo katastrofu od naše mesne zajednice, tu mislim uglavnom na infrastrukturu. Ali kao što ste čuli od obećanja gradonačelnika, nadam se da ćemo ove godine uraditi bar još jednu ulicu unutar mesne zajednice Pešera, kao i deo vodovodne mreže. Mislili smo da je bitno da upoznamo javnost Subotice, da je ulica Grožđa koja je bila više decenija problem u mesne zajednici Pešera i gde su zaista građani tražili da se ova ulica već izasfaltira i reši, da je urađena. Ono što jeste posebno bitno da istaknemo i da i demantuje mnogi oni koji pričaju o tome da nemamo podršku niti sa republičkog, niti sa pokrajinskog nivoa, jeste jedna lepa priča, zajednička priča lokalne samouprave i Republike Srbije. Moram vam reći da su ova ulica koštala blizu 50 miliona, faktički čak nešto malkice više od 50 miliona dinara sa PDV-om i da su sredstva isfinansirana u pola dela sredstvima Republičkog ministarstva za privredu i sredstvima lokalne samouprave. 25 miliona dinara je opredelila lokalna samouprava preko direkcije za izgradnju grada, a 25 miliona dinara ovih troškova je osnovano Republičko ministarstvo za privredu. Mislim da je to na neki način lep primer toga da lokalna samouprava ima prohodnost kod republičkih organa, s druge strane da republički organi obraćaju pažnju na lokal i da pomažu tamo gde mogu oko lokalnih investicija i sama realizacija projekta koja je bila perfektna od strane toga da je od izrade projekta dokumentacije do apropriacije para, do realizacije projekta, do podnošenja izveštaja Republičkog ministarstva za privredu, da je to sve zaista odlično. Pitajte građane što oni misle, da je posao da su oni zadovoljni, da je za ovo njih jedan veliki iskorak, jedan novi kvalitet života. Ovaj deo je završen, ostao je još jedan deo ulice koji je u Bozani, ali to nije tako gusto naseljeno, tako da smo smatrali da bitno povežemo ovaj deo ulice od pruge do ulice Josipa Kolumba i da napravimo jedan kružni tok što se tiče ovoj mesnoj zajednici Pešari i to je bitno. Drugi deo ulice je sa kamenom je nasup, tako da i tamo postoji sada prolazak građane, ako je čak i kišovito vreme, ali mislim da je bitno da smo ovaj deo uradili koji je najgušće naseljen i za koje je zaista postala velika potreba. Biće nam sada obaveza da u budućem periodu vidimo i regulaciju ovih ulica koji su poprečne ulice i da polako uređujem i ove poprečne ulice. Ono što sam vam rekao, prioritet grada će biti vidjeti i ove godine koje će ulice biti asfaltirane i gde će biti građena vodovodna kanalizaciona mreža. Prvenstveno ćemo prioritetno sredstvo usmeravati one mesne zajednice koje su najzaostalije. To su mesne zajednice Novo Selo, Pešara, Makova Sednica, Zorka, praktički Žedničko naselje. To su one mesne zajednice gde ćemo prvenstveno gledati da usmeravamo sredstva, pošto tamo postoji najveća potreba.